Dakle, možemo slobodno reći da muzička omladina Novog Sada je nosilac muzičkog života grada. S obzirom na epidemiološku situaciju, nakon 6 meseci pauze ponovo kreću programi koje smo svi dugo iščekivali. A opširnije, više detalja naravno o tim programima, čućemo od direktora muzičke omladine, Milana Radulovića, koji je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala lepo. Evo, radujemo se vašem gostovanju, a naravno i programima koji nas očekuje. Evo, Novosadsko muzičko leto 1. septembra. Nešto, jedva čekamo, moram odmah to da vam kažem. Moram da priznam da sam i ja vrlo uzbuđen. Nakon 6 meseci, nakon brojnih koncerta koje smo planirali i zakazali, festivala Novosadske muzičke svečanosti, svega čega smo se uhvatili je bilo otkazivano jedno po jedno. Došli smo evo do tradicionalne i vrlo omiljene manifestacije kod Novosađana. Novosadsko muzičko leto u našoj organizaciji traje od 1997. godine. Ono nije po obimu veliko i po sadržaju kao, recimo, festival Novosadske muzičke svečanosti, ali novosadska publika je redovna bila na koncertima, pre svega u vrtu Srednjoškolskog doma u Nikolajevskoj ulici. Ove godine, nažalost, taj prostor nećemo moći da koristimo, ali zbog toga, evo, od prvog, znači od sledeće nedelje, od 1. pa do 6. septembra, očekuje nas 5 sjajnih koncerata i, kažem, jedva smo dočekali da krenemo da radimo. I dakle, otvarate, prvi koncert će biti Zrenjaninska filharmonija, je li tako? Zrenjaninska filharmonija je naš partner sa sjajnim solistima Mirnom Radulović i Ljubomirom Popovićem. Biće to veče posvećeno čuvenim filmskim temama, hitovima iz domaćih kultnih filmova, ali naravno iz svetskih blockbustera. Biće to muzika iz Kuma, zatim Pirata sa Kariba, Otpisanih, Samo jednom se ljubi, već to znate. Svi rado pevušimo te teme. Potom nas drugog očekuje koncert Maja Misti Trija, Maja Alvanović, naša pijaniskinja. Sa svojim trijom predstavit će novi album Organik, koji je promovisan prvi put i objavljen u aprilu mesecu ove godine. Znači, nije dobio onu pravu promociju zbog ove pandemije. Tako da ćemo se mi potruditi da predstavimo sve ono što je na tom albumu. Potom nas očekuje nastup Aleksandar Duin Orkestra i Nevene Reljin. Zatim nastup veoma rado i uvek dragu gosta Novog Sada, grupe Odžila. Svi ovi koncerti odvijaju se u Novosadskoj sinagogi. I za sam kraj, u dvorištu Zmajovine gimnazije, nešto što Novosađani uvek žele i redovno posećuju, Novosadski Big Band pod upravom Fedora Ruškuca sa dvoje sjajnih solista, vokalnih solista. To su Bojana Stamenov i Aleksandar Šandorov i puno, puno dobrih instrumentalnih solista iz ovog ansambla. Zaista, okupili ste ugledne, dakle, soliste, ansamble, poznate i svi se naravno radujemo. Još jednom to da naglasim. Nekako će se, eto, ranije je uvek bila u avgustu ova manifestacija, je li tako? Kako kada? Juli, avgust. Uvek smo se nekako vodili kad je exit, pa bežali od exita. Sad smo se nekako, sve manifestacije u Novom Sadu se nekako grupišu u septembru mesecu, već zbog poznatih prilika. Znači, od 3. do 6. koliko sam informisan, bit će exit festival, bit će tu i Infanta, ali, Bože moj, Novi Sad je dovoljno velik, ima veliki broj onih koji dolaze na kulturno dešavanje i verovatno za svakoga ima ponešto. Sigurno, sigurno da ima. Recite nam kako će biti situacija u sinagogi što se tiče publike, koliko će moći ljudi da prisustvuje tim koncertima, možda nekog zanima. Naravno, mi pratimo sva uputstva koja smo dobili od Vlade Republike Srbije, odnosno kriznog štaba Vlade Republike Srbije. Biće smanjen broj posetilaca koji će moći da prisustvuje koncertima u sinagogi. Znači, za sada su mere do 500 posetilaca, odnosno trećina kapaciteta prostora u kojem se koncert ili predstava održava. U ovom slučaju, u Novosadskoj sinagogi sa potrebnim rastojanjem, sa svim merama koje se preduzimaju da i posetioci i izvođači budu zaštićeni, bit će moguće da dođe 300 posetilaca najviše. Da, a uz ulaznice su obavezne i maske ove godine. Apsolutno, insistiramo na maskama i to smo već u svim najavama. Karte se prodaju online preko sajta Muzičke omladine Novog Sada. Svuda napominjemo da ulaz na koncerte nije moguće bez maske. Ja verujem da će se svi naši posetioci pridržavati toga, ne samo zbog sebe, nego i zbog drugih, a prevashodno i zbog umetnika, i da sve ovo što duže traje i ako je moguće da se ove mere u neko dogledno vreme potpuno skinu.
Naravno, naravno. Rekli ste da su karte već u prodaji, a mogu se kupiti i na dan koncerta, je li tako? Karte će se naravno moći kupiti na sam dan koncerta, 2 sata pred početak, na mestima gde se, znači, sinagoga i Zmajevina gimnazija. Nisu svi u mogućnosti da kupuju karte preko interneta, baš zbog toga smo odlučili ono što uvek i radimo, da 2 sata pred početak koncerta omogućimo i kupovinu karta. Naravno, do onog broja koji je dozvoljen, ukoliko te karte ne budu rasprodane. Da. Muzička omladina Novog Sada ima veliki broj pratilaca, da tako kažem, u Novom Sadu i onako kruži priča da su uvek dobro posećeni koncerti koje organizujete i da ljudi čak rado dolaze na koncerte nekih umetnika za koje ranije nisu ni čuli, ali s obzirom na to da ih organizuje, da koncert organizuje Muzička omladina, oni dođu i na kraju se oduševe. Da, Muzička omladina je poznata po tome da promoviše neke nove koncerte, neke nove umetnike. Evo, možemo da se pohvalimo da smo mi prvi doveli Amiru Medunjanin u Novi Sad, Božu Vreću, Maju Milinković, mnoge, mnoge druge. Naravno, ti umetnici nam se vrlo rado vraćaju i obraćaju kada treba da im se uradi koncert u Novom Sadu. I Muzička omladina je stekla neki ugled i renome, prepoznatljiv. Moram da se pohvalim, stvarno, da nisu samo gosti iz Novog Sada, evo, već sada po ovim ulaznicama koje se online kupuju, mi možemo da vidimo odakle nam ta publika dolazi. Iz brojnih gradova, znači Subotica, Bačka Topola, Zrenjanin, Beograd, pogotovo za koncert Novosadskog Big Benda je veliko interesovanje i ljudi se javljaju i kupuju karte. Da, zaista nam je drago zbog toga. Želimo vam mnogo uspeha u daljem radu. Hvala, i nadamo se da će moći da se koristi pun kapacitet što pre. Mi se iskreno nadamo, moram da samo spomenem, koristim priliku da će i onaj sjajni projekat koji smo prošle godine realizovali u muzeju, odnosno kod muzeja Prisajedinjenja, odnosno Muzeja Vojvodine i Muzeja savremene umetnosti, Zagrebačke filharmonije, koja sreće Čarlija Čaplina povodom 130 godina njegovog rođenja, verovatno biti urađen u Subotici. Mnogi nas već pitaju za taj projekat. Evo, sad sa sigurnošću možemo da kažemo 19. 20. i 21. septembar na Centralnom trgu u Subotici, Zagrebačka filharmonija, koja slavi 150 godina postojanja, po prvi put dolazi u Suboticu. I upišite to u svoje kalendare. Apsolutno. Hvala vam puno, što ste bili naš gost. Hvala i vama na poziv.